Na samom početku našeg razgovora, gospodine predsjedniče, želim da vam čestitam izbor u Upravni odbor Nacionalne alijanse za lokalni ekonomski razvoj. Verujem da je to jako značajno za naš grad, s obzirom da imamo čoveka u jednom ovako eminentnom telu. I ono što je takođe treba da kažemo, smatram da je velika, pored toga što je to za vas velika čast, da dugujete veliku zahvalnost svojim saradnicima sa kojima ste uspeli da izgradite imidž naše opštine koji sada uživa u Srbiji. NALED je, kako ste i rekli, skraćenica od reči Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj i to je organizacija koja je nastala pre par godina na ideji da se uspostavi dijalog između privrede, lokalne samouprave, nevladinih organizacija i centralne vlasti. I od samog početka, kada je još bilo vrlo mali broj opština uključeno, ta opština Pirot se priključila, taj pokret se širio, danas ima negde 180 članova, pod snažnom podrškom američke ambasade USAID programa, tu se u poslednje vreme priključila i nemačka ambasada, a glavni cilj je da se poboljša ekonomski ambijent u zemlji, da se kroz dijalog nađu predlozi koji mogu da se primene i na lokalnom nivou, koje pre svega daju ljudi iz privrede, koji mogu da se primene na centralnom nivou, dakle glavni cilj je da se poboljša ekonomski ambijent i da se mi polako popnemo na onoj lestvici po ekonomskom poslovanju na kojoj inače Srbija veoma nisko. Mi smo od samog početka učestvovali kao opština, prošli smo proces sertifikacije opštine sa povoljnom ekonomskom klimom, služili kao primer drugim opštinama, učestvovali u raznim kampanjama, što promotivnim, što poboljšanje ambijenta, i ljudi su procenili da u sadašnjem upravnom odboru, kada je već organizacija dostigla neku punu zrelost, da treba da učestvujemo i mi, odnosno ja iz opštine Pirot, i naravno da je to priznanje i mom radu, ali i radu svih naših saradnika, svih mojih saradnika, radu celokupne opštine, naročito Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj, i mi smo sad ušli u jedan stepen više. Pored toga što sam ja u upravnom odboru, mi ćemo ući i u program regionalne resertifikacije naše opštine. Kad kažem regionalne, mislim da će se taj sertifikat važiti ne samo za Srbiju, nego će on biti važeći i za susedne zemlje regiona, dakle Bosnu, Crnu Goru, Albaniju, Makedoniju. I mislim da je to u svakom slučaju dobro. Dakle, kroz tu sertifikaciju mi smo naučili mnogo. I što se tiče naših internih procedura, zbog toga smo otvorili opštinski uslužni centar, zbog toga smo mnoge dokumente koje su kod nas interno bile na usmeni dogovor možda važeće pretočili u dokumente, zbog toga je naš sajt dobro posećen sa svih strana, zbog toga smo otvorili sajt Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj i mislim da je to učešće u NALED-u pružilo, pored ovoga što sada pričam, dobre stvari za Pirot, pružilo nam je mogućnost da imamo kontakte, da imamo kontakte sa raznim ljudima. Kao što ste videli, u upravnom odboru će sediti direktor Coca-Cola za Srbiju i Evropu, koji inače iz Beča, direktor Bambi Požarevca, koja je uspešna kompanija, direktor Knjaza Miloša, mnogi drugi ljudi će biti tu u okviru upravnog odbora, u nadzornom odboru takođe. Dakle, imat ćemo prilike da uspostavimo još značajnije kontakte nego do sada. Da li to znači da ćete imati priliku zapravo da sami, a i sa svojim saradnicima, učinite korak više ka boljoj poziciji naše opštine u sveukupnom tom putu ka jednom razvoju? Pa vidjet ćemo, dakle, ne treba unapred pričati šta će biti, to zavisi od situacije, ali u svakom slučaju smo u prilici da pričamo na jednom višem nivou sa ljudima koji mogu da utiču na ekonomski ambijent ove zemlje. Dakle, nije lako pričati sa direktorom Coca-Cola za ceo Balkan. Nije lako doći do njega, a sada ćemo imati prilike da sedemo zajedno u upravnom odboru NALED-a, što otvara mogućnost da ćemo pričati. Da li će se iz toga proizaći neka dobra stvar za Pirot, ja se nadam da hoće, a da li će, vidjet ćemo. Ali svakako da mogu da se pokupe i značajne iskustva iz rada. Tako je, znači mogu da se pokupe i iskustva iz njihovog rada, mogu da se ostvore kontakti, možemo ljude koji ovde se bave nekom sličnom problematikom ili su im potrebni takvi kontakti da ih povežemo, možemo organizovati možda neka predavanja, neka razmenu iskustava, u svakom slučaju ti kontakti su značajni. Htio bih da vas zamolim sada, s obzirom da imate jako puno posla ovih dana, pa se malo i teže dolazi do vas, imali ste u gostima ovih dana ambasadorku Kipra. Da li možemo da kažem ukratko o čemu ste razgovarali? Pa ta poseta sa stanovišta nekog važnog događaja, mislim da ne treba puno se komentariše, bila je to
možemo reći, protokolarna poseta, s obzirom da je ambasadorka Kipra pre ovog angažovanja u Srbiji bila u Indiji, predstavnik kiparske države u Indiji 5 godina, i da je od prošle godine ambasador u našoj zemlji, i ona je došla da vidi kulturnu, istorijsku vrednost ovog kraja. S obzirom da, kako je ona rekla, posvećeni hrišćanin, obišla je neke manastire, i to je možda prilika da na tom diplomatskom nivou ona promoviše našu destinaciju kao kulturnu destinaciju što se tiče crkava i manastira. Pričali smo i o Pirotskom ćilimu i naravno dotakli malo politiku, ali bi pre svega rekao da je to jedna protokolarna poseta ambasadora Kipra našoj opštini. Dobro, ali još jedan mali korak na toj lestvici razvoja turizma i predstavljanja naših potencijala uopšte u svetu. Jeste, dakle, ona je vrlo zadovoljna posetom, onim što je videla, i ja sam siguran da je ona sad jedan mali propagator, reklamator naše opštine u tim diplomatskim korovima gde ona radi, obitava i deluje. Dobro, da li smem da vas pitam, nedavno ste takođe razgovarali sa rukovodstvom 1. maja. Da li smatrate da se polako ispunjava onaj plan koji je svojevremeno potpisan u skladu sa ugovorom, je tako? Koliko ja vidim, stvari idu u dobrom smeru. Dakle, obišli smo pogon gde je instalirana nova oprema. Videli smo da su počeli da šiju odela za bosa. Čuli smo od njih da imaju dosta radnika koji su na obuci. Čuli smo da imaju dosta radnika koji su u stalnom radnom odnosu, a čuli smo i njihove planove. Rekli su da će zvanično otvaranje fabrike biti negde u maju mesecu, da će negde do kraja juna postići punu upošljenost od 1328 radnika, i ja se nadam da će se to i ostvariti. Dakle, za sada stvari, koliko vidim, idu na dobro. Kad reč o Tigru, čini se da se postepeno i tamo stanje normalizuje, ali ipak nekako utisak je jako sporo. Kakva su vaše saznanja? Ja sam u kontaktu sa generalnim direktorom i predstavnikom sindikata. Koliko sam od njih čuo, tehnička guma radi u punom kapacitetu, znači upošljena je u potpunosti. Obuća se svakim danom sve više i više upošljava. Plan je da se povuče dobar deo radnika i sa nacionalne službe za zapošljavanje, da već tamo negde krajem aprila imamo negde oko 700 radnika u obući. I verovatno je tu problem sada trgovina i taj deo Tigra koji se zove trade. Ali vidim da se i tamo pozitivne stvari dešavaju. Uporedo se priprema skupština, koja treba da bude 28. maja, gde će se birati novi nadzorni odbor. Uporedo se rešavaju neki problemi koji imaju sa bankama, sa carinama, u intenzivnoj su komunikaciji sa državom. Dakle, ja i tu očekujem pozitivne pomake. Možda to izgleda sporo, kao što ste vi rekli, ali sa problemima koji su nasleđeni u Tigru, teško da može brže. Hvala. Hvala vam.